Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Srbija online. Vaša i moja prva sagovornica, na moje veliko zadovoljstvo, je naša draga saradnica, gospođa Jelena Milošević, psiholog. Danas sa njom pričamo na temu samoljubavi, narcisoidnosti i sebičnosti u muško-ženskim odnosima. Zvuči zanimljivo, zar ne? Jelena, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Interesantna tema. Verovatno mnogi od naših gledalaca širom Srbije i dijaspore će se prepoznati. Mnogi će uočiti određene simptome i kod drugih. Ali da krenemo prvo od pitanja, šta je to narcisoidnost i sebičnost kada smo sa nekim u vezi? I kako to da prepoznamo jednostavno? Sad, to su onako prilično, naročito narcisoidnost, kompleksan pojam, pa neću ulaziti sad u neko dublje objašnjenje, ali nekako mislim da će biti korisno i značajno da dovedemo u vezu sa ovim pojmom samoljubavi, zato što zapravo narcisoidnost, sebičnost, egocentričnost se u tom smislu, kako da kažem, uzimaju kao nešto što su razlozi zašto ne treba sebe da volimo. Odnosno, izjednačava se samoljubav sa ovim pojmovima, što apsolutno nije tačno. Samo ljubav jeste jedan odnos osobe prema sebi, prema celokupnom svom biću koje posmatra kao značajno i kao vredno. Da. Dobro. To apsolutno ne isključuje i druge osobe. Dakle, samo ljubav je nužna i potrebna i za ostvarivanje boljih odnosa sa drugim ljudima. Dakle, razlika između ovog dela narcisoidnosti, sebičnosti, kako god da je ljudi krste u svakodnevnom životu, jeste u tome da samo ljubav je kad neko voli sebe, a vrlo je, kako da kažem, sebično kad neko voli samo sebe. Samo znači, sebe iznad svih. Ta jedna reč menja, menja mnogo zapravo, a naravno i u ponašanju te osobe se vidi i tekako manifestacija, jel, te dve stvari je vrlo drugačija. I dakle, kao što rekoh, samo ljubav apsolutno može, i ne da može, nego i jeste nešto što nam donosi bolje odnose sa drugim ljudima. Prvo, poštovanje prema sebi, i zapravo onda se sećamo one teme kada smo govorili o granicama. Tako gde je. Su te granice koje sami postavljamo prema drugima u odnosu na nas same, kako bi zaštitili to naše unutrašnje, ako sam vas ja dobro razumela, Jelena? Jeste, apsolutno, i drago mi, onako, baš mi je sve ostalo onako, kao u sećanju. Kao da smo juče govorila o tome. Jeste, to je zapravo jedan jako važan deo u odnosu, i to su zapravo neke stvari koje čine da odnos bude bolji. Kompletni. Kada ima granica, kada ima razumevanja i za jednog i za drugog partnera u tom odnosu, kada nije samo jedan dominantan, kao što rekao smo, iz one sebične pozicije, da samo on vredi, da je samo on važan, nego da su oba partnera važni. Dakle, to je neki zdrav odnos. A koliko je takvih odnosa danas, Jelena? Šta kazuje vaša praksa? Praksa kazuje da ima, naravno, i zdravih odnosa, ima odnosa gde jedna osoba više trpi, da kažem. Dakle, gde jedna osoba stavlja sebe više u taj podređeni položaj, u smislu da su njene želje manje ili njegove, ne izjednačavam, dakle, sa polom, neovisno da li su muškarci ili žene u pitanju. Nema tu pravila, da. Jeste, dakle, uloge mogu biti zaista različite, ali rekla bih da postoje i zdravi odnosi, ali često su ljudima potrebna je malo podrška u tome da razumeju da imaju pravo i na svoju individualnost u odnosu, da imaju pravo na svoje želje, da time što iskažu neku svoju želju i zauzmu se za sebe, ne odbacuju partnera, ne poručuju mu da ga ne vole. Nekada sa druge strane postoji, kako da kažem, takvo razumevanje postupka, ali onda... Da se pogrešno razume. Jeste, ali tu komunikacija može da bude od ključnog značaja, i nekada se prosto partneri odluče da dođu na partnersko savjetovanje i da vidimo sad ko je šta tu kako razumeo, i da, mislim, da reše problem. Ljubavi ima, onda ne mora uvek da postoji, kako da kažem, ne mora uvek da bude velika problematika da se to reši. Nekad se stvari vrlo lako reši. Sada dolazimo do onog pitanja, kako postići samo ljubav kada nje nema? Kada se prosto osoba osjeća neki način žrtvom, kada sve želi da da drugome, odnosno drugom partneru, misleći da će tako više da je voli i da je ceni.
to je nešto što, generalno taj odnos prema sebi je nešto sa čime se mi svakodnevno srećemo u psihoterapijskoj praksi. Dakle, uvek kogod vam od klijenata dođe, nekako sa njim uvek radite na tom poboljšanju tog nekog odnosa, prijateljskog odnosa prema sebi. Naravno, nije kod svih taj nedostatak samo ljubav izražen u istom stepenu, ali ono što u odnosu može da bude jako loše, jel, po tu osobu kod koje nema ni malo samo ljubavi, jeste zapravo da je stalno, da samu sebe zapravo svojim izborima dovodi u situaciju da je u nekakvom stalnom trpljenju. Da. Nekada je to pozicija ja ništa ne vredim, nekada je to pozicija ja manje vredim od drugog. Dakle, imam neku vrednost, ali prvi neki korak je prepoznavanje toga. Da. E, kako prepoznati? Koji su to simptomi, eto, osim ovih što ste naveli? Pa, jednostavno, kada, na primjer, može da se desi da je osoba hronično nezadovoljna, a nezadovoljna je zato što se njen glas ne čuje. Pa da negde vidimo, aha, pa to je zbog toga. Dobar deo je u vezi sa tim, što nikad ne može da bude ono što ona ili on želi, nešto što je njoj ili njemu važno i tako dalje. Dakle, to može da bude neko hronično nezadovoljstvo odnosom. Dakle, jednostavno, kada imate poziciju u odnosu da kao da nema ni trunke vaše individualnosti, kao da ne možete ni o čemu da odlučite, kao da ne možete da upravljate ni nekim sopstvenim delom života, a ni odnosom, e to je negde pokazatelj da se vaš glas ne čuje. Nekada i partneri koji, kako da kažem, koji imaju, ljudi koji imaju za partnere one koji su tako pasivni, koji ne žele da kažu svoje želje i tako dalje, nekad se i oni sami pobune i kažu pa meni smeta što on ili ona neće nikada da kaže što ili želi. Da. Da. Tako da zaista ima različitih situacija u praksi, ali ono što je važno, dakle, prvo prepoznavanje, osvešćivanje u terapijskom procesu, ukoliko je osoba motivisana i dođe, onda nekako uvek posmatramo sliku o sebi. Šta je to, kako osoba sebe vidi, gde vidi svoje nedostatke i polako učimo i gradimo tu strukturu koja je odgovorna za upućivanje nekakvih malo drugačijih poruka sebi. Naravno. Jer ono čemu su ljudi skloni često, to je baš nešto često što imam u praksi, jeste da odbace svoje sopstveno biće, znači to nije samo ljubav, da odbace svoje sopstveno biće ukoliko naprave grešku, ukoliko ne mogu nešto da postignu. Znači tu ide kritika na biće u smislu bezvredan si, loš si, nesposoban si. E, tu je negde zapravo ključ svega, da vidimo kakve tu poruke osoba šalje sebi, zašto, kada je to naučila da radi i tako dalje, pa da polako gradimo neke drugačije obrasce i neke drugačije strukture koje će pomoći osobi da se razvije dugoročno, kako da kažem, promeni odnos prema sebi. E, ovo isto može da se manifestuje ili da se prebaci i na decu. Deca su ogledalo svojih roditelja i prosto upijaju modele ponašanja, pa često imamo i ovakve slučaje kod, da kažemo, tinejdžera ili kod mlađe populacije. Jeste, jako je važno i sa stanovišta roditeljstva, dakle, znati i naučiti na koji način se odnosimo prema sebi iz više razloga. Prva i osnovna stvar, dakle, kao što smo na početku rekli, samo ljubav ne isključuje druge ljude. Da. Kada sebe volimo i kada neke stvari radimo za sebe, imamo onda više kapaciteta i za naše bližnje, pa samim tim i za decu. To je broj jedan, dakle, bit ćemo spremni, bit ćemo zadovoljni i tako dalje. A sa druge, imat ćemo više kapaciteta. A sa druge strane, dete od nas direktno uči kako se to ponašaš prema sebi kada sebe voliš. A to je nešto jako važno što detetu možemo da ostavimo, zato što će ono gledajući nas naučiti kako sebe da poštuje, kako sebe da voli u celini kao jedno važno i vredno biće. Da li ste još nešto želeli da kažete našim gledalcima kada je reč o ovoj temi, Jelena? Manifestacije, možda eto to za kraj, manifestacije samo ljubavi mogu biti različite. Dobro. I mogu se videti u svakodnevnom životu, pa svako može da krene od nečega što mu je dostupno, a dostupno nam je mnogo toga da uradimo za sebe, u smislu kada je umoran da se naspava, kada je gladan da nešto pojede, da. Kada je umoran da se malo odmori i tako dalje. To podrazumeva te male, direktnu, sitne, ali osnovne tako, stvari. Tako, direktnu manifestaciju tog odnosa prijateljskog prema sebi. I tu može zaista mnogo stvari da se uradi, a da
ne koštaju ništa, na primjer da se prošeta, da se odsluša neka muzika u kojoj uživamo, to ne mora dugo ni da traje ukoliko neko nema vremena, ali dakle na svakodnevnom nivou zaista svako može da nađe pomalo vremena samo za sebe kako bi to postao jedan deo, jedan trajni obrazac ponašanja. Yes. Veliko hvala na ovoj edukativnoj priči. Danas je sa nama bila moja draga gošća Jelena Milošević, psiholog.